razgovaram. Jer kažem, ej, čekaj, čekaj, prvo, što ćeš prvo da mi kažeš, pa čekaj, čekaj da proverim, pa ako je nešto loše, nemoj da mi kažeš, ako je dobro, onda mi reci. Poenta priča, ako ti neko kaže lošu stvar, ti znaš da je to loše, to ne može biti dobar čovjek. I ti govoriš kako je to dobar čovjek. To je njegovo mišljenje, ne mogu ja njega zbog toga osuđujem da je on loš i da ja budem prema njemu loša. Pa nisam rekao trebaš prema nekome loši. Pa nego šta sam trebao, šta očekuješ od mene? Karakteriš nekom kao dobro. Dobro, to pogriješila sam i... Čekaj, ti mi se ne retardiram, da ja sad kao želim da čujem, da ti kažeš nešto... A šta želiš, šta želiš? Želim da skapiraš. Kapiraj. Ja ću da drvim ceo dan ću da drvim ovde. Ko treba, jedno te isto ću da vrtim u krugu, ti ne skapiraš. Nije mi dosada, niti mi je teško. Blago tebi. Blago meni. Blago tebi. Blago tebi. Što blago meni? Hoću to dobro. Sad dok ne budeš stavila tako da znaje da s tobom ne može tako se razgovarati, tako će se razgovarati s tobom. A mene to ne pogađa, to se bilo ko šta kaže. Mene ne dotiče to kad ja imam svoj stav, svoje mišljenje, mene da ne zanima. A ti je li možda ukapiraš to? To što tebe to dotiče, to je nema veze sa mnom. A kakav sam? Za takvu osobu kaže dobar čovjek. Hoćeš dok ne umremo da mi to pominješ? Dobro, da znam. Ne dok ne umremo, nego dok ne skapiraš da sam u pravu. Dobro, skapirala sam da si u pravu. Rekla sam da sam pogrešila i šta hoćeš od mene više? Što teraš jebeni? Koji Inat? Pa šta hoćeš od mene? Što se ponašaš kao da ja tebi sad želim zlo ovim što ti govorim? A ko kaže da vidiš ti sam sebi, ti sam stavljaš usta u reči koja nisam rekla? Brate, praviš u mene debila, govoriš kako ja sad pravim neku pompu, koja nečega. Ne pravim pompu, to je, sve što ti kažem, to je tačno i tako je. A šta hoćeš da ti kažem? Putuviš sebi u glavu da je to istina. To, evo. Da sam u pravu. Jesam.